Jedna rečenica je bila dovoljna da nastane pometnja, pa i diskvalifikacija. Danas je u zadruzi tokom podele budžeta nastao potpuni haos, a za isto je bio zadužen Lepi Mić. Car je motoš priču u oblan da je to ti je i Toma rekao, počeo je Miće. Toma je meni iz revoltiranog pitao nešto, ja ne znam šta sam tada rekao u tom stanju. Kristijana sam pitao u čemu se radi, on zna da ja njega poštim, ali ja u stanju rastrojstva kažem svašta, pa stanem iza svojih reči, pravdao se car. Između nas ne treba paliti vatru jer može doći do ozbiljnog zla, rekao je car u zadruzi. Ti si p, ozbiljna, rekao mi Toma. Ovo izazvalo novi okrešaj, pa je Filip car fizički nasrnuo na Tomu, obezbeđenje momentalno reagovalo i sprečilo dalje sukob kao i ostali zadrugari. Kako je ovo izgledalo, pogledajte u videu koji se nalazi u opisu ovog klipa, ali jedno je sigurno, Toma se neće smiriti dok ne bude diskvalifikovao Filipa car.